Tajna vrata uspeha. Tada povika narod, kada sveštenici zatrubiše u trube i kad narod ču glas trubni i povika iz sveg glasa, popadaše zidovi na mestu u svom. I narod uđu u grad, svaki pravo predase i uzeše grad. Uspešnog čoveka uvek pitaju, u čemu je tajna vašeg uspeha? Niko ne pita onoga ko je neuspešan, u čemu je tajna vašeg neuspeha? To je vrlo lako uočljivo i nije zanimljivo. Svi žele da znaju kako da otvore tajna vrata uspeha. Uspeh je tu za svakoga, ali kao da se krije iza nekih vrata ili nekog zida. U Bibliji nailazimo na izuzetnu priču o rušenju zidina Jerihona. Naravno, sve biblijske priče imaju metafizičko tumačenje. Sada ćemo govoriti o vašem Jerihonskom zidu, onom koji vas odvaja od uspeha. Gotovo da nema čoveka koji nije izgradio zid oko svog Jerihona. U tom gradu u koji ne možete da uđete, nalaze se neviđena blaga, vaš Bogom dani uspeh i sve što vam srce poželiti može. Kakav ste zid izgradili oko svog Jerihona? Često je to zid ozlojeđenosti, kivni smo na nekoga ili na nešto i tako zatvaramo mogućnost za svoju dobrobit. Ako ste gubitnik i ne podnosite nečiji uspeh, samo sprečavate sopstveni uspeh. Sledeća izjava neutrališe zavist i ozlojeđenost. Ono što je Bog uradio za druge, sada čini za mene i više od toga. Tek kada su deca Izraelova povikala, zidine Jerihona su se srušile. Kada potvrdite istinu, zaklima se vaš Jerihonski zid. Žena koja sam dala da izgovara izjavu, zidovi nemaštine i odlaganja sada se ruše i praćena milošću ulazim u obećenu zemlju, pred sobom je videla kako prelazi preko srušenog zida i gotovo istovremeno primila je sve ono što je za nju dobro. Reč ostvarenja donosi promenu u vašim poslovima, pošto su reči i misli oblik talasne aktivnosti. Zainteresovanost za posao kojim se bavite i uživanje u onome što radite otvara tajna vrata uspeha. Pre mnogo godina putovala sam Panamskim kanalom u Kaliforniji da održim predavanje u različitim centrima. Na brodu sam srela čoveka po imenu Jim Tully, koji je godinama bio skitnica. Sebe je prozvao kralj beskućnika. Bio je ambiciozan i uspeo je da se obrazuje. Imao je živu maštu, pa je počeo da priča priče o svojim iskustvima. Dramatizovao je život skitnice, uživao je u onome što radi i postao veoma uspešan pisac. Po njegovoj knjizi snimljen je film. Ubrzo je postao slavan i bogat i nastanio se u Holivudu. Šta je ovom čoveku otvorilo tajna vrata uspeha? Dramatizacijom sopstvenog života, zainteresovanošću za ono što radi, izvukao je maksimum iz svojih lutanja. Na brodu smo svi sedeli za kapetanovim stolom, što nam je dalo priliku da popričamo. Gđa. Grace Stone takođe je bila putnik na brodu. Ona je napisala knjigu Gorak čaj generala Jena i išla je u Hollywood da ekranizuje svoju knjigu. Živela je u Kini i dobila inspiraciju da je napiše. To je tajna uspeha. Da, drugima učinite zanimljivim ono što se bavite. Budite za nešto zainteresovani, pa ćete i drugima biti zabavniji. Dobro raspoloženje ili osmeh često otvaraju tajna vrata. Kinezi kažu, čovek bez osmeha ne sme da otvara prodavnicu. Uspešnost osmeha opisana je u francuskom filmu u kome glavnu ulogu igra Maurice Chevalier, a film se zove Sa osmehom. Jedan od likova je osiromašio, postao turoban i orunao. On kaže Chevalieru, kakvo dobro mi je donela moja čestitost. Chevalier mu odgovara, bez osmeha ni čestitost ti ne pomaže. I tako se čovek na licu mesta promenio, razvedrio i postao veoma uspešan.
Život u prošlosti i jadanje zbog svih nevolja koje su vas zadesile grade debeo zid oko vašeg Jerihona. Ako previše pričate o svojim poslovima, rasipate snagu i postavljate ispred sebe neprelazni zid. Poznavala sam čoveka koji je bio inteligentan i sposoban, ali potpuno neuspešan. Živo je sa majkom i tetkom, pa sam otkrila da im je svakodnevno po povratku s posla za večerom prepričavao sve što mu se tog dana događalo. Pričao im je o svojim nadanjima, strahovanjima i neuspjesima. Rekla sam mu, rasipaš snagu pričanjem o svojim poslovima. Ne razgovaraj o poslu sa članovima porodice. Ćutanje je zlato. Prihvatio je moj savjet. Za večerom je odbio da govori o poslu. Majka i tetka bile su očajne jer su voljele da detaljno čuju o svemu. Ipak, njegovo ćutanje pokazalo se zlatna vredno. Posle kraćeg vremena dobio je bolje plaćen posao, a u narednih nekoliko godina već je imao 3 puta veću platu. Uspjeh nije tajna. Uspjeh je sistem. Mnogi ljudi samo stoje ispred zida obeshrabreni. Hrabrost i istrajnost su deo sistema. To otkrivamo u životima svih uspješnih muškaraca i žena. Na ovo mi je skrenulo pažnju jedno vrlo zanimljivo iskustvo. Otišla sam u bioskop da se nađem sa prijateljicom. Dok sam čekala, stajala sam pored jednog mladića koji je prodavao programe. Pozivao je prolaznike rečima. Kupite kompletan program ovog filma s fotografijama glumaca i njihovim kratkim biografijama. Ljudi su većinom prolazili i ništa nisu kupovali. Iznenada okrenuo se ka meni i rekao, znate, ovo nije posao za momka s ambicijom. Zatim je održao slovo o uspehu. Rekao je, ljudi uglavnom odustaju pre nego što im se nešto veliko dogodi. Uspešan čovjek nikad ne odustaje. Naravno, to me je zainteresovalo, pa sam mu rekla, kada sljedeći put dođem, doneću tu knjigu koja se zove Igra života i kako igrati. Složit ćeš se sa mnogim idejama koje su se tu obrazložile. Posle nedelju ili dve, ponevši knjigu, otišla sam opet u taj bioskop. Devojka na biletarnici rekla je to momku. Edi, daj mi da pročitam knjigu dok ti prodaješ programe. Čovek koji je kupovao karte, nagnuo se i onda vidio čemu je reč. Igra života uvek privlači pažnju. Posle otprilike 3 nedelje, ponovo sam došla u bioskop, a Edija više nije bilo. Počeo se bavi novim poslom koji je voleo. Njegov jerihonski zid se srušio jer je odbio da se obeshrabri. Reč uspjeh samo se 2 puta pominju u Bibliji i oba puta je to u knjizi Isusa Navina. Samo budi jak i vrlo hrabar da držiš i tvoriš sve po zakonu koji ti je zapovedio Mojsije, sluga moj. Ne odustaje od njega ni udesno ni ulevo, da bi napredovo kud god pođeš. Neka se ne rastavlja od usta tvojih knjiga ovog zakona, već razmišljaj o njemu dan i noć, da držiš i tvoriš sve kako je u njemu napisano, jer ćeš tada biti uspješan na putevima svojim i tada ćeš napredovati. Ne okreći se ni levo, ni desno. Put ka uspjehu je prav i uzan. To je put utonulosti u ljubav, put nepodeljene pažnje. Vi privlačite ono o čemu mnogo razmišljate. Zato, ako mnogo razmišljate o nemaštini, privlačite nemaštinu. Ako u velikoj meri razmišljate o nepravdi, privlačite još veću nepravdu. Isus Navin je rekao, pa kad otežući za trube u rogove ovnojske, čim čujete glas trubni, neka poviče sav narod iz glasa i zidovi će gradski popadati na svom mestu, a narod će ući, svaki pravo preda se. Unutrašnji smisao ovog pripovesti je moć reči, vaša reč koja ruši prepreke i uklanja smetnje. Kada su ljudi povikali, zidovi su se srušili. U narodnim pričama i bajkama, koje su potekle od legendi zasnovanih na istini, nalazimo istu zamisao. Reč otvara vrata i razmiče stene. To se jasno vidi u arapskoj bajci Ali Baba i 40 razbojnika.
Ali baba je imao tajno skrovište među stenama u planini. Moglo se ući samo kada se izgovore tajne reči. Sezame, otvori se. Ali baba bi se okrenuo ka planini i uzviknuo. Sezame, otvori se. I stene bi se razmaknule. Priča je veoma podsticajna jer vam poručuje da će se vaše stene i prepreke ukloniti kada izgovorite pravu reč. Zato izgovorimo sada. Neka se zidovi nemaštine i odlaganja sruše i puste me da, praćen milošću, uđem u obećanu zemlju. Šta očekujete? Po veri vašoj neka vam bude. Vera je očekivanje. Po veri vašoj neka vam bude. Možemo reći. Neka vam bude prema vašim očekivanjima. Dakle, šta očekujete? Čujemo kako ljudi kažu. Očekujemo da se dogodi najgore ili najgore će tek doći. Oni namjerno prizivaju da se desi najgore. Čujemo i druge koji kažu. Očekujemo promjenu na bolje. Oni u svoj život prizivaju bolje uslove. Izmenite svoje očekivanja i promenit ćete uslove. A kako da izmenite očekivanja kada ste stvorili naviku da očekujete gubitak, nemaštinu ili neuspeh? Počnite da se ponašate kao da očekujete uspeh, sreću i obilje. Pripremite se za dobro. Preduzmite nešto da pokažete da očekujete da vam ono dođe. Samo će aktivna vera ostaviti utisak na podsvest. Ako ste izgovorili reč za novi dom, odmah se pripremajte kao da nemate ni malo vremena za gubljenje. Prikupljajte male ukrase, stoljnake itd. Poznavala sam ženu koja je učinila džinovski preokret u veri kupivši veliku fotelju. Fotelja je podrazumevala nešto važno. Kupila je veliku i udobnu fotelju jer se pripremila za pravog čoveka. On je i došao. Neko može da kaže, a šta ako nemam novca da kupim ukrase ili stolicu? U tom slučaju gledajte izloge i u mislima se povezujte sa tim stvarima. Preuzmite njihovu vibraciju. Ponekad čujem kako ljudi kažu, ne idem u prodavnice jer ne mogu sebi da priuštim da nešto kupim. Baš zato treba da idete u prodavnice. Sprijateljite se sa onim stvarima koje želite ili su vam potrebne. Znam ženu koja je željela prsten. Smelo je odlazila u zlatarske radnje i isprobavala prstenje. To je dovelo do toga da joj je ubrzo jedan prijatelj poklonio upravo onaj prsten koji je željela. Spajajte se sa onim što primećujete. Nastavite da uočavate lepe stvari i napravit ćete nevidljivi kontakt. Pre ili kasnije, ove stvari ćete privući u svoj život, osim ako ne kažete. Jadan ja, ovo je previše dobro da bi bilo istinito. Moja dušo, čekaj na Boga, jer od njega potiče očekivanje moje. Ovo je najvažnija izjava u 62. psalmu. Duša je podsvesni um i u psalmu se kaže našoj podsvesti da sve očekuju neposredno od univerzalnog. Da ne zavisi od raznih vrata i puteva. Moja su očekivanja od njega. Bog ne može da nas izneveri jer njegovi su putevi dovitljivi, a njegovi metodi nepogrešivi. Od Boga možete da očekujete svako na izgled nemoguće dobro, ako ne ograničite puteve kojima vam ono može stići. Ne govorite na koji način želite da se to dogodi, kao ni na koji način nikada ne sme da se dogodi. Bog je darovalac i dar i stvara sopstvene čudesne puteve. Uzmimo sljedeću izjavu. Ne mogu da budem odvojen od Boga. Darovaoca, zato ne mogu da budem odvojen od Boga, dara. Dar je Bog u akciji. Spoznajte da je svaki blagoslov Bog na delu, te vidite Boga u svakom licu i dobro u svakoj situaciji. To vas čini gospodarem svih uslova. Posjetila me jedna žena koja je kazala da nema grejanje u stanu, a majka joj je prehlađena. Dodala je, kuće vlasnik kaže da ne možemo da imamo grejanje sve do određenog datuma. Odgovorila sam, Bog je tvoj kuće vlasnik.
Rekla je, to je ono što sam htela da čujem. I žurno je otišla. Te večeri uključeno im je grejanje. Iako nije naknadno tražila, dobila je grejanje pošto je uvidjela da je kuće vlasnik ispoljeni bog. Ovo doba je čudesno jer ljudi postaju okrenuti čudima, to se osjeća u vazduhu. Citat iz jednog novinskog članka potvrđuje ovo što sam upravo rekla. Naslov tog članka je Pozorišna publika pretvara metafizičke drame u hitove. Pre neko veče u pauzi predstave, cinični upravnik, koga možemo nazvati Brook, rekao je sa malom dozom sarkazma u glasu. Ako vi, gospođo, misleći na kritičare, tako dobro znate šta želi njujorška publika, zašto mi ne kažete koju predstavu da stavim na repertoar? Zašto mi ne kažete šta to pozorišna publika želi da vidi? Odgovorio sam. Ja bih rekao, ali ne biste mi poverovali. Namerno izvrdavate odgovor, rekao je. Ne znate, pa pokušavate da prikrijete to, praveći se da znate više nego što želite da kažete. Ovog trenutka nemate pojma, baš kao i ja, o tome kakve predstave uglavnom postižu uspeh. Imam pojma, rekao sam. Postoji jedna vrsta koja je sigurno isplativa. To je tema koja je uspješna i oduvek je bila daleko uspešnija i od teme o mladiću koji sreće devojku i od tajanstvenih predstava, istorijskih tragedija i sl. Nijedna predstava na ovu temu nikada nije bila sasvim neuspješna, ako je imala makar kakvu vrednost, a i mnogo loše su postale veliki hitovi. Opet izbegavate odgovor, rekao je gospodin Pemberton. Kakve su to predstave? Metafizičke, rekao sam, pomalo se poigravajući sa tom velikom reči i u tišini čekajući kakav će efekat da izazove. Metafizičke, kazao je gospodin Pemberton. Mislite, metafizičke? Napravio sam kratku pauzu i pošto gospodin Pemberton nije ništa rekao, počeo sam odmah da navodim naslove brojnih metafizičkih predstava. Neke od ovih predstava, dodao sam, doprale su do publike i uprkos lošim kritikama. A gospodin Pemberton otišao je da se raspita verovatno u svakom pozorištu u gradu o tome da li imaju nekog metafizičara. Ljudi počinju da uviđaju moć svojih reči i misli, shvataju zbog čega je vera suština onoga čemu se nadamo i dokaz onoga što se ne da videti. Zakon očekivanja vidimo na delu preko sujeverja. Ako prođete ispod merdevina i očekujete da vam to donese nesreću, to će vam i doneti nesreću. Merdevine su potpuno nedužne. Nesreća je došla zato što ste je očekivali. Možemo reći da je očekivanje suština stvari kojima se nadamo, ili pak da je očekivanje suština stvari od kojih strahujemo. Ono što sam očekivao se i pojavilo. Ništa nije previše dobro da bi bilo istinito, ništa nije previše čudesno da bi se desilo, ništa nije previše dobro da bi potrajalo, kada svoje dobro zatražite od Boga. Sada pomislite na blagoslove koji vam izgledaju tako daleki i počnite da ih očekujete odmah pod okrilje milosti i na neočekivan način, jer Bog na neočekivane načine izvodi svoje čuda. Čula sam da u Bibliji ima 3000 obećanja. Očekujmo sada da se sva ova obećanja zaista ostvare. Tu nam se između ostalog obećava bogatstvo, čast, večna mladost i večni život. Hrišćanstvo je zasnovano na oproštaju grehova i praznoj grobnici. Sada znamo da su sve te stvari naučno moguće. Kada prizovemo zakon opraštanja, oslobođeni smo svojih grehova i njihovih posljedica. Tada će se naša tela kupati u svetlosti i ispoljiće telesni elektricitet, koji je besprekoran i neuništiv, čista supstanca koja iskazuje savršenstvo. Očekujem neočekivano, moje veličanstveno dobro sada se događa. Duga ruka Božja. Večni Bog, tvoj zaklon, a ispod su večne ruke njegove. U Bibliji Božja ruka uvek simbolizuje zaštitu.
Pisci Biblije znali su moć simbola. Simbol donosi sliku koja stvara utisak u podsvesnom umu. Koristili su simbole stene, ovce, pastira, vinograda, lampe i na stotine drugih. Bilo bi zanimljivo znati koliko je simbola upotrebljeno u Bibliji. Ruka također simbolizuje snagu. Večni Bog, tvoj zakon, a ispod su večne ruke njegove. I on će odagnati ispred tebe neprijatelje tvoje i reći će, uništi ih. Ko je taj neprijatelj ispred tebe? Negativne misaone forme koje ste izgradili u podsvesnom umu. Naši neprijatelji su samo oni nastali u nama samima. Večne ruke izbacuju neprijateljske misli i uništavaju ih. Da li ste ikada osjetili olakšanje posle odbacivanja neke negativne misaone forme? Možda ste u tolikoj meri izgradili misaonu formu ozlojeđenosti da stalno zbog nečega ključate od besa. Ozlojeđeni ste na ljude koje poznajete i na one koje ne poznajete. Ljude iz prošlosti i na ljude u sadašnjosti, a možete biti sigurni da ni ljudi u budućnosti neće umaći vašem gnevu. Ozlojeđenost utiče na sve organe u telu, jer kada ste ozlojeđeni, ozlojeđenost je u svakom organu vašeg tela. Plaćate kaznu reumatizmom, artritisom, neuritisom i drugim oboljenjima zato što kisele misli stvaraju kiselost u krvi. Sve ove nevolje potiču od toga što sami bijete bitku, a ne prepuštate dugoj ruci Božjoj. Mnogim mojim učenicima dala sam sljedeću izjavu. Duga ruka Božja nadnosi se na ljude i uslove života, kontrolišući situaciju i štiteći moje interese. Ova izjava donosi sliku duge ruke koja simbolizuje snagu i zaštitu. Kad spoznate moć duge ruke Božje, više se nećete opirati niti ljutiti. Opustit ćete se i osloboditi. Neprijateljske misli u vama bit će uništene, a samim tim i nepovoljne okolnosti će nestati. Duhovni razvoj podrazumeva sposobnost da budete mirni ili da ostanete po strani i pustite beskonačnu mudrost da ukloni vaš teret i bije vaše bitke. Kada se ukloni teret ozlojeđenosti, doživljavate olakšanje. Prema svima ste blagonakloni i svi vaši organi počinju da funkcionišu pravilno. Dr. Albert Edward Day je pisao: sveopšte je poznato i prihvaćeno da je voleti neprijatelja svog dobro po duhovno zdravlje. Međutim, to da negiranje i otrovne emocije uništavaju fizičko zdravlje predstavlja relativno novo otkriće. Problem zdravlja je vrlo često emocionalne prirode. Pogrešne emocije koje se neguju i ponavljaju mogu da budu potencijalni uzrok bolesti. Kada propovednik govori da treba voleti svoje neprijatelje, obično čovjek je sklon da to odbaci kao idealističku i preterano uzvišenu zamisao. Ipak, činjenica je da vam propovednik govori nešto što predstavlja jedan od prvih zakona higijene kao i etike. Nijedan čovjek, barem po cenu svog tela, ne može dozvoliti sebi da se prepušta mržnji. To je kao ponovljena doza otrova. Kada se od vas traži da se oslobodite straha, to nije savjet nekog suludog idealiste, već je to savjet koji je važan za vaše zdravlje isto koliko i savjet je o pravilnoj ishrani. Toliko slušamo o uravnoteženoj ishrani, ali bez uravnoteženog uma ne možete da ostvarite, da stvarite ono što pojedete, bilo da je to kalorično ili ne. Neopiranje je vještina. Kada je postignete, svet je vaš. Mnogi pokušaju da silom iznude okolnosti. Vaše trajno dobro nikada neće doći nametanjem lične volje. Beži od stvari koje beže od tebe. Ne traži ništa i sreće ćete potražiti. Ugledaj njegovu senku na podu. Ugledaj ga gdje stoji na vratima. Ne znam ko je napisao ove stihove. Jednog čuvenog engleskog atletičara upitali su kako postiže brzinu i izdržljivost u trčanju. Odgovorio je: naučite da se opustite. Hajde da postignemo tu opuštenost na delu.
On je bio najupušteniji kada je trčao najbrže. Velika prilika i uspjeh obično se ušunjaju kada im se najmanje nadate. Morate dovoljno dugo da budete opušteni da bi delovao veliki zakon privlačenja. Nikada niste vidjeli zabrinut i uznemiren magnet. On je uspravan i ni najmanje nije zabrinut, jer zna da čiode ne mogu da se prilepe za njega. Stvari koje ispravno želimo dešavaju nam se kada smanjimo pritisak. Na svom dopisnom kursu kažem: nemojte da želja vašeg srca postane srčano boljenje. Kada nešto previše želite, postajete potpuno razmagnetisani. Brinete se, strahujete i u agoniji ste. Postoji jedan okultni zakon ravnodušnosti. Ništa od ovoga me ne dodiruje. Vaši brodovi plove preko mora bezbrižnosti. Mnogi ljudi koji žive u istini odbijaju svoje prijatelje jer previše insistiraju na tome da oni pročitaju pojedine knjige ili odu na određena predavanja. Suočeni su sa otporom. Jedna prijateljica je moju knjigu Igra života i kako je igrati ponela sa sobom u kuću svoga brata da je tamo čita. Svi momci u familiji su odbili da je pročitaju pod izgovorom da te šašave stvari nisu za njih. Jedan od ovih mladića je radio kao taksista. Jedne noći je vozio taksi nekog svog prijatelja. Pregledajući kola, naišao je na jednu zaturenu knjigu. Bila je to knjiga Igra života i kako je igrati. Sljedećeg dana je rekao svoj tetki: sinoć sam u taksiju pronašao knjigu Gdje je Šin. Pročitao sam je i odlična je. Ima u njoj mnogo dobrih stvari. Zašto ona ne napiše još neku knjigu? Bog zaobilaznim putevima izvodi svoja čuda. Sretala sam nesrećne ljude i nekolicinu zahvalnih i zadovoljnih ljudi. Jedan čovjek mi je rekao: mnogo je toga zbog čega treba da budem zahvalan. Dobrog sam zdravlja, imam dovoljno novca i još uvek sam neoženjen. 89. psalm je veoma zanimljiv jer se u njemu pojavljuje i onaj ko psalm peva. I Gospod Bog nad mnoštvom kojemu odgovara. To je pesma slave i hvale koja veliča snažnu Božiju ruku. U milosti gospodnjoj pevaću večno. O Gospode Bože nad mnoštvom, ko je kao ti, Gospode silni? Tvoja je ruka moćna, silna je ruka tvoja i visoka desnica tvoja. Potom Gospod nad mnoštvom odgovara: sa kim se moja ruka izjednači, moja će ga mišica ojačati. Milost svoju čuvaću za njega doveka i zavet moj u njemu uporište pronaći će. Reč doveka nalazimo samo u Bibliji i u bajkama. U apsolutu čovjek je izvan vremena i prostora. Njegovo dobro je od večnog do trajnog. Bajke potiču od starih persijskih legendi zasnovanih na istini. Aladin i njegova čarobna lampa su simbola reči. Aladin je protrljao lampu i ostvarile su se sve njegove želje. Vaša reč je vaša lampa. Reči i misli su oblik talasne aktivnosti i ne vraćuje se prazne. Jedan naučnik je rekao da su reči zaodenute svetlošću. Vi neprestano ubirate plodove svojih reči. Na jedan od mojih skupova došao je muškarac koji je više od godinu dana bio bez posla. Dala sam izjavu: sada je predodređeni čas. Danas je dan moje čudesne dobre sreće. Ta izjava je nešto pokrenula u njegovoj svesti i nedugo nakon toga dobio izuzetno dobro plaćen posao. Jedna žena mi je rekla da sam pri blagosiljanju priloga rekla da će nam se svaki dobrovoljni prilog vratiti uvećan 1000 puta. Ona je priložila 1 dolar i rekla je sa intenzivnom uverenošću u ostvarenje: ovaj dolar je blagoslov i vratit će mi se kao 1000 dolara. Posle kratkog vremena dobila je 1000 dolara na krajnje neočekivan način. Zašto se kod nekih ljudi istina ostvaruje mnogo brže nego kod drugih? To je zato što imaju uši koje čuju. Isus Hrist ispričao parabolu o čovjeku koji je posejao seme u plodnoj zemlji. Seme je reč. Ja vam kažem: oslušnite koja izjava u vama nešto pokreće,
koja vam donosi ostvarenje. Ta izjava bit će plodonosna. Pre izvesnog vremena otišla sam u prodavnicu čijeg sam vlasnika dobro poznavala. Jednom njegovom radniku dala sam karticu sa afirmacijom. Vlasniku sam u šali rekla: "Neću da na tebe trošim karticu sa afirmacijama, ti je ne bi koristio." Odgovorio: "Naravno da bih je koristio, daj mi jednu." Naredne nedelje sam mu dala karticu. Pre nego što sam otišla iz prodavnice, uzbuđeno je dojurio do mene i rekao: "Izgovorila sam afirmaciju i ušla su dva nova kupca." Poruka je glasila: "Sada je pravi čas. Danas je dan moje neverovatno dobre sreće." Mnogi ljudi prenaglašeno i neodgovorno koriste reči. U salonima lepote nalazim dobar deo materijala za svoje predavanja. Jedna mlada devojka je htjela da prelista neki časopis dok čeka, pa je zatražila da joj daju nešto. Strahovito novo i užasno uzbudljivo. Sve što je zapravo htjela je najnoviji filmski magazin. Čujete kako ljudi govore? "Voleo bih da se desi nešto strašno uzbudljivo." Oni prizivaju svoj život iskustvo koje će biti uzbudljivo, ali nesrećno. A potom se čude zašto im se to događa. Metafizika bi trebalo da bude predmet na svim univerzitetima. Metafizika je vekovna mudrost. To je drevna mudrost koja se tokom vekova proučavala širom Indije, Egipta i Grčke. Hermes bio je veliki egipatski učitelj. Njegova učenja su brižljivo čuvana i došla su nam posle 10 vekova. Žive u Egiptu u vreme kada je sadašnja rasa bila u povoju. Međutim, ako pažljivo pročitate Kibalion, otkrićete da je on proučavao upravo ono što mi danas učimo. Rekao je da su sva mentalna stanja praćena vibracijama. Vi se spajate sa onim čime vibrirate, zato hajde da svi vibriramo uspehom, srećom i obiljem. Sada je predodređeni čas. Danas je dan moje neverovatno dobre sreće. Raskršće. Izaberite danas kome ćete služiti. Svakoga dana javlja se potreba da se napravi izbor. Da li da uradim ovo ili ono? Da li da idem ili da ostanem? Mnogi ne znaju šta da urade. Jure naokolo, prepuštajući da drugi odlučuju umjesto njih, a potom žale što su poslušali njihov savjet. Ima i drugih koji sve podrobno razmatraju. Oni mere i odmeravaju okolnosti kao da su u prodavnici, pa se čude kada ne uspevaju da postignu svoj cilj. A ima i ljudi koji slede magični put intuicije i za tren oka se nađu u obećanoj zemlji. Intuicija je duhovna sposobnost koja visoko premašuje razum, a na tom putu je sve što želite ili što vam je potrebno. U svojoj knjizi "Igra života i kako igrati" dala sam brojne primjere uspjeha koji je postignut korišćenjem ove čudesne sposobnosti. Isto tako, često govorim da je molitva kada telefonirate Bogu, a intuicija kada Bog telefonira vama. Zato, odaberite danas da slijedite magični put intuicije. Kod mnogih je ova sposobnost uspavana i zato probudite se, vi koji spavate. Probudite se za nagoveštaj i vojstvo. Probudite se za božansku vama. Živjeti intuitivno znači živjeti u četvrtoj dimenziji. Sada je potrebno da donesete odluku, suočavate se sa raskršćem. Zatražite jasno, nepogrešivo vojstvo i dobit ćete ga. U knjizi Isusa Navina ima mnogo događaja koje možemo da protumačimo metafizički. Posle smrti Mojsija i Isusa, Navinu dođe božanska zapovest. Zato, sada ustani i pređi reku Jordan, ti i sav tvoj narod, u zemlju koju im dajem. Svako mesto na koje stupite stopama svojim, ja vam dadoh. Stopala su simbol razumevanja, a to metafizički znači da sve što razumemo postoji u našoj svesti i ono što se tu usadi nikada nam ne može biti oduzeto. U Bibliji se dalje kaže: "Niko neće moći da ti se usprotivi sveg veka tvog."
Neću te izneveriti, niti ću te napustiti. Samo budi jak i vrlo odvažan da možeš da paziš i radiš sve po zakonu koji ti je zapovedio Mojsije, sluga moj, ne odstupaj od njega ni nadesno ni nalevo, da bi napredovo kud god pođeš. Tako otkrivamo da nas prati uspeh ako postojano i odvažno slijedimo duhovni zakon. Opet se vraćamo na raskršće, potrebu da se napravi izbor. Izaberite danas kome ćete služiti, intelektu ili božanskom vojstvu. Jedan vrlo poznat čovjek, izuzetno moćan u finansijskom svetu, rekao je: uvijek slijedim intuiciju i otelovljenje sam sreće. Nadahnuće, koje predstavlja božansko vojstvo, najvažnija je stvar u životu. Ljudi dolaze na sastanke istine radi nadahnuća. Prava reč će pokrenuti delovanje božanske sile u njihovim poslovima. Jednom mi se obratila žena sa problemima u poslu. Rekla sam joj: pusti da Bog nadmudri okolnosti. To je ostavilo traga. Uzela je izjavu: sada puštam da Bog nadmudri ove okolnosti. Gotovo istovremeno je dala u najam kuću koja je dugo bila prazna. Neka Bog nadmudri sve okolnosti, jer kada to sami pokušate, sve propada. Moguće je upitati: kako da pustimo Boga da nadmudri okolnosti i šta se podrazumeva kada se kažete sami to ne treba da činimo? Vi to radite pomoću intelekta. Intelekt bi rekao: vremena su teška, poslovi sa nekretninama idu slabo, ne očekuj ništa sve do jeseni iduće godine. Za duhovni zakon postoji samo sada. Pre nego što pozovete, dobijate odgovor, jer vreme i prostor su samo san, a vaš blagoslov čeka da ga spoznate pomoću vere i reči. Izaberite danas kome ćete služiti, strahu ili veri. Svako delo motivisano strahom nosi klicu svog poraza. Potrebno je mnogo snage i odvažnosti da bi se verovalo Bogu. Često mu verujemo u sitnicama, ali kada dođe do neke velike stvari, smatramo da je bolje da se njima sami pozabavimo i onda dolazi do poraza i neuspeha. U pismu koje sam dobila od jedne žene jasno se vidi kako situacija može da se promeni za tren oka. Sa zadovoljstvom sam pročitala vašu knjigu Igra života i kako igrati. Imam 4 sina od 10, 13, 15 i 17 godina i pomislila sam da bi bilo divno da je oni tako mladi shvate i uspiju da dobiju ono što im božanskim pravom pripada. Gospođa koja mi pozajmila knjigu dala mi da pročitam i druge stvari, ali kada sam uzela ovu knjigu, kada je bila namagnetisana i nisam mogla da se odvojim od nje. Kada sam je pročitala, shvatila sam da sam pokušavala da živim božanski, ali nisam razumijevala zakon, jer bila bih mnogo uspešnija. U početku mi je bilo prilično teško da nađem svoje mesto u poslovnom svetu, pošto sam tolike godine bila samo majka. Ali došla sam do izjave: Bog otvara put tamo gde puta nema, i On je za mene učinio upravo to. Zahvalna sam na tome i sa osmehom uzvraćam ljubavima, ljudima koji se čude kako mi sve to prolazi za rukom, vaspitanje 4 odrasla dečaka, kuća, tolike operacije bez jednog rođaka u blizini. Ta izjava je u mojoj knjizi Bog otvara put tamo gde puta nema. Bog je njoj otvorio put u poslovnom svetu onda kada su svi njeni prijatelji govorili da je to nemoguće. Prosječan čovjek će vam reći da je gotovo sve nemoguće. Nedavno sam imala iskustvo koje potvrđuje ovu izjavu. U jednoj prodavnici naišla sam na predivan mali aparat za spravljanje samo jedne šoljice toplih napitaka. Sa mnogo entuzijazma sam ga pokazala nekim prijateljima misleći da je dragocen, a jedan od njih je rekao: to nikada neće raditi kako treba. Drugi je kazao: da je to moje, odmah bih ga bacio. Ja sam branila taj mali aparat i rekla sam da znam da će on dobro raditi, što i jeste. Moji prijatelji su bili tipičan primjer prosječnih osoba koje govore: to je nemoguće. Sve velike zamisli nailaze na otpor. Ne dozvolite drugim ljudima da vam ljuljaju brod.
Sledite put mudrosti i razumevanja i ne odstupaj od njega ni nadesno ni nalevo da bi napredovao kud god pođeš. U 13. stihu 24. poglavlja Isusa Navina nalazi se čudesna izjava. I dadoh vam zemlju za koju ne radiste i gradove koje ne gradiste, a u njima živite, iz vinograda i maslinjaka koje niste sadili, jedete. Ovo pokazuje da čovek ništa ne može da zaradi, njegovi blagoslovi mu dolaze kao darovi. Sa spoznajem bogatstva dobijemo bogatstvo. Sa spoznajem uspeha dobijemo dar uspeha, jer uspeh i obilje su stanje uma. Jer Gospod Bog naš, On je taj koji nas je podigao i očeve naše iz zemlje Egipske izveo iz doma ropskoga. Egipatska zemlja predstavlja mrak. Dom ropski, u kome je čovek rob svojih sumnji, strahova i verovanja u nemaštinu i ograničenja, što je posljedica pogrešnog izbora na raskršću. Do nesreće dolazi zbog neuspeha da se držimo onoga što nam je duh intuicijom otkrio. Sve velike stvari su postigli ljudi koji su se držali svojih velikih zamisli. Henry Ford je već prilično zašao u srednje godine kada mu se rodila ideja o automobilu Ford. Bilo mu je prilično teško da prikupi novac. Njegovi prijatelji mislili su da je to ludost. Otac mu je plačnim glasom rekao: Henry, zašto napuštaš dobro plaćen posao da bi jurio za sumanitom idejom? Ali niko nije mogao da zaljulja brod Henrya Forda. Dakle, da bismo napustili egipatsku zemlju, dom ropski, moramo da donesemo ispravne odluke. Krenite pravim putem na raskršću. Samo budi jak i vrlo odvažan da možeš da paziš i radiš sve po zakonu koji ti je zapovedio Mojsije, sluga moj, ne odstupaj od njega ni nadesno ni nalevo da bi napredovo kud god pođeš. Kada se danas budemo našli na raskršću, neustrašivo sledimo glas intuicije. Biblija ga zove tihi glasić. Za mnom dođe glas i reče: ovo je put, hodaj njime. Na tom putu je dobro koje vas spremno čeka. Pronaći ćete zemlju za koju ne radiste i gradove koje ne gradiste, a u njima živite. Iz vinograda i maslinjaka koje ne sadiste, jedete. Božanski sam vođen, na raskršću sledim pravi put. Bog otvara put tamo gde puta nema. Stražar na kapiji. Svi moramo da imamo stražara na kapiji svojih misli. Stražar na kapiji je nadsvesni um. Mi imamo moć da izaberemo sopstvene misli. Pošto hiljadama godina živimo u trci misli, izgleda nam gotovo nemoguće da ih kontrolišemo. One jure našim umom kao krave ili ovce u stampedu. Ali samo jedan ovčarski pas može da kontroliše preplašene ovce i da ih povede do tora. U filmskom žurnalu videla sam kako ovčarski pas kontroliše ovce. Okupuje sve ovce, osim tri koje su se opirale, blejale i propinjale se protestujući. Samo je sedeo ispred njih i ne tremici ih gledao. Nije ni lajao ni pretio. Samo je sedeo, krajnje odlučnog izgleda. Posle nekog vremena ovce su pognule glavu i ušle u tor. Na isti način i mi možemo da naučimo da kontrolišemo misli, blagom odlučnošću, a ne silom. Mi uzimamo neku izjavu i neprestano je ponavljamo, a misli nam besmučno lete. Ne možemo uvek da kontrolišemo svoje misli, ali možemo da kontrolišemo svoje reči. A ponavljanje ostavlja utisak na podsvest i onda postajemo gospodari situacije. U 6. poglavlju Jeremije čitamo: i postavih vam stražare govoreći: pazite na zvuk trube. Vaš uspeh i sreće u životu zavise od stražara na kapiji vaših misli, jer će se pre ili kasnije vaše misli jasno oblikovati u spoljašnjem svetu. Ljudi misle da će se osloboditi negativne situacije ako od nje pobegnu, ali ma gde da odu, suočavaju se sa njom. Sve dok ne nauče lekciju, imaće iste iskustva.
Ova ideja je prikazana u filmu Čarobnjak iz Oza. Devojčica Dorothy bila je vrlo nesrećna jer je njenog psa Toto htela da ukrade zla žena iz sela. Poverila se teči tetki, ali oni nisu imali vremena da je saslušaju. Rekle Toto da negde visoko na nebu postoji divno mesto gde su svi srećni i nema zlih ljudi i da bi mnogo volela da je tamo. Iznenada se uskovitlo strahoviti ciklon i sa sobom ponao nju i Toto visoko sve do zemlje Oz. Tamo je u početku sve izgledalo divno, ali je ubrzo počela da doživljava iste stvari kao i na zemlji. Zla žena iz sela sada je bila strašna veštica koja i dalje htela da joj otme Toto. Dorothy je silno želela da se vrati kući. Rečeno joj je da pronađe čarobnjaka iz Oza koji je svemoćan i koji će ispuniti želju. I tako je krenula da pronađe njegovu palatu u Smaragdom gradu. Putem je susrela strašilo, nesrećno zato što nema mozak. Potom je srela čoveka od lima koji je bio nesrećan jer nema srce. Zatim je naišla na lava koji je bio nesrećan zato što nema hrabrost. Odobrovoljila im se, rekavši im da će svi zajedno otići do čarobnjaka iz Oza koji će im podariti sve što žele. Strašilo mozak, limenom čoveku srce i lavu hrabrost. Usput su se suočavali sa raznim nevoljama, jer je zla veštica rešila da zarobi Dorothy i otme joj Toto i crvene cipelice koje su bila njena zaštita. Konačno su stigli do Smaragdnog grada i čarobnjakove palate. Zatražili su da budu primljeni, ali su dobili odgovor da niko nikada nije video čarobnjaka iz Oza, koji tajanstveno živi u palati. Ipak, uz pomoć dobre vile sa severa ušli su u palatu. Tamo su se silno razočarali kada su otkrili da je čarobnjak lažni mađioničar iz Dorotinog radnog mesta. Bili su očajni jer su mislili da im se želje neće ispuniti. Međutim, dobra vila im je tada pokazala da su im želje već ispunile. Strašilo je razvilo mozak dok je odlučivalo šta da preduzme u nepredvidivim okolnostima na koje su nalazili. Limeni čovek otkrio je da ima srce jer je voleo Dorothy, a lav je postao hrabar jer je u mnogim avanturama morao da ispolji svoju hrabrost. Dobra vila sa severa upitala je Dorothy, a šta si ti naučila tokom ovih doživljaja? Dorothy je odgovorila, naučila sam da se želja mog srca nalazi u mom domu i mom dvorištu. Dobra vila tada je mahnula čarobnim štapićem i Dorothy se ponovo našla kod kuće. Kada se probudila, uvidjela je da su strašilo, limeni čovek i lav bili radnici na tečinoj farmi. Svi su se obradovali što se vratila. Ova priča nas uči da ako bežimo od svojih problema, problemi će poći za nama. Budite neuzdrmani situacijom i ona će otpasti samo od sebe. Već smo pominjali okultni zakon ravnodušnosti. Ništa od svega ovoga me ne dodiruje. Ili, ništa od svega ovoga me ne uznemirava. Kada više niste uznemireni, iz spoljašnjeg sveta nestaće svaka smetnja. Kada vam oči budu videle učitelje vaše, učitelji će nestati. I postavih vam stražare govoreći, pazite na zvuk trube. Truba je muzički instrument koji su stara vremena koristio da ljudima na nešto skrene pažnju. Na pobedu, na red. Stvorit ćete naviku da poklanjate pažnju svakoj misli i reči tek kada budete uvidjeli njihovu važnost. Mašta, te makaze uma, neprestano iseca događaje koji vam ulaze u život. Mnogi isecaju slike straha videći stvari koje nisu božanski isplanirane. Jednim jedinim okom čovek vidi samo istinu. On vidi kroz zlo, znajući da iz njega proističe dobro. Pretvara nepravdu u pravdu i svog tobožnjeg neprijatelja razoružava šaljući mu dobru volju. U mitologiji smo čitali o kiklopima, divovskoj rasi za koju se kaže da je naseljavala Siciliju. Ovi džinovi imali su samo jedno oko nasred čela. Sedište imaginativne sposobnosti smešteno je na čelu, između obrva. Prema tome, ovi džinovi iz bajke nastali su sa tom idejom.
Zaista ste pravi džinovi kada imate samo jedno oko. Tada će svaka vaša misao biti konstruktivna, a svaka vaša reč bit će reč moći. Neka treće oko bude stražar na kapiji. Ako je tvoje oko samo jedno, cijelo tvoje telo prepuno je svetlosti. Jedno, jedino oko će vam preobraziti telo u duhovno telo, u telesnu elektriku, sačinjeno na Božju sliku i priliku. Izbavili bismo svet kada bismo jasno vidjeli savršen plan, kada bismo svojim unutrašnjim okom vidjeli svet mira, obilja i dobre volje. Ne sudi po izgledu, sudi ispravnim sudom. Narodi neće podići mač na druge narode, niti će više započinjati ratove. Okultni zakon ravnodušnosti znači da vas ne uznemiravaju nepovoljne pojave. Čvrsto se držite konstruktivne misli koje pobeđuje. Duhovni zakon prevazilazi zakon karme. To je stav uma koji isceljitelj mora da ima prema pacijentu. Ravnodušan prema pojavi nemaštine, gubitka ili bolesti, on donosi promjenu umu, telu i poslovima. Citirat ću deo iz 31. poglavlja Jeremije, gde je ključna reč radovanje. Tu se daje slika čoveka oslobođenog negativnog mišljenja. Jer doći će dan kada će povikati čuvari na gori Jefremovoj. Ustanite da idemo na Sion, ka Gospodu Bogu svojemu. Čuvar na kapiji ne drema niti spava, to je oko koje motri nad Izraelom. Doduše, onaj ko živi u svetu negativnih misli nije svestan unutrašnjeg oka. Možda povremeno ima neke bleske intuicije ili prosvjetljenja, a onda ponovo zapada u svijet haosa. Potrebna je odlučnost i večita budnost za provjeravanje reči i misli. Moramo odagnati i uništiti misli straha, neuspeha, ozlojeđenosti i zlovolje. Uzmite izjavu. Svaka biljka koju moj otac na nebu nije posadio, bit će iščupana. To vam daje živu sliku čupanja korova u bašti. On se odbacuje u stranu i suši, jer više nema plodne zemlje da ga hrani. Ali čovjek koji živi u svetu negativnih misli nije svestan svog unutrašnjeg oka. Vi hranite negativne misli, pridajući im pažnju. Upotrebite okultni zakon ravnodušnosti i odbijte da budete zainteresovani. Uskoro ćete izgladniti vojsku svih uljeza. Božanske ideje će se nagomilati u vašoj svesti. Pogrešne zamisli će izblediti i vi ćete želiti samo ono što Bog kroz vas želi. Kinezi imaju poslovicu. Filozof prepušta kroj svog kaputa krojaču. Stoga, prepustite plan svog života božanskom krojaču i opazit ćete da su vam svi uslovi trajno savršeni. Zemlja na kojoj stojim, sveta je zemlja. Sada se ubrzano proširujem u božanski plan svog života, gdje su svi uslovi trajno savršeni. Put obilja. Tada ćeš skupljati zlato kao prašinu. Put obilja je jednosmerna ulica. Kao što veli stara izreka, dva puta do njega ne vode. Ili idete ka nemaštini, ili idete ka obilju. Čovjek sa bogatom svešću i čovjek sa siromašnom svešću ne idu istom mentalnom ulicom. Za svakog pojedinca božanski je isplanirano izdašno sledovanje. Bogat čovjek ga pronalazi jer bogate misli proizvode bogato okruženje. Izmenite svoje misli i za tren oka će se izmeniti svi vaši uslovi. Vaš svet je svet kristalizovanih ideja, kristalizovanih reči. Pre ili kasnije ubirat ćete plodove svojih reči i misli. Reči su tela ili sile koje se spiralno kreću i vraćaju se da bi se u dogledno vreme ukrstile sa životom svojih tvoraca. Ljudi koji uvek govore o nemaštini i ograničenjima ubiraju nemaštinu i ograničenja. Ne možete da uđete u carstvo obilja jadikovanjem nad sobstvenom sudbinom.
Poznajem ženu koja je uvek bila ograničena u svojoj predstavi o blagostanju. Stalno je prepravljala staru odeću umjesto da kupi novu. Brižljivo je pazila koliko novca ima na raspolaganju i uvek je savjetovala mužu da ne troši tako mnogo. Neprestano je govorila: ne želim ništa što ne mogu sebi da priuštim. Sebi nije mogla da priušti mnogo, pa nije ni imala mnogo. Iznenada se čitav njen svet srušio. Muž ju je napustio, umoran od njenog zvocanja i ograničenih razmišljenja. Bila je očajna dok jednog dana nije naišla na knjigu o metafizici. Tu se objašnjavala moć misli i reči. Uvidela je da svojim pogrešnim razmišljenjem prizvala svako nesrećno iskustvo. Od srca se smejala svojim greškama i odlučila je da iz njih izvuče korist. Rešila je da dokaže zakon obilja. Sav novac koji imala bez straha je upotrebila da pokaže svoju veru u nevidljivog snabdevača. Oslonila se na Boga kao i izvor svog blagostanja. Više nije govorila o nemaštini i ograničenjima. Osjećala se i izgledala uplašeno. Uspešno. Stariji prijatelji su je jedva prepoznali. Okrenula se putu obilja. Dolazilo je više novca nego što je ikada imala. Vrata za koje do tada nije znala, otvarala su se. Čudesni putevi bili su raščišćeni. Postala je vrlo uspešna na poslu za koji se nikada nije obučavala. Našla se na čudotvornom tlu. Šta se tu desilo? Promenila je kvalitet svojih reči i misli. Ukazala je poverenje Bogu i uvela ga u svoje poslove. Mnogo puta joj je rješenje dolazilo u posljednji čas, ali je uvek dolazilo, jer iskopavala svoje kanale i bezrezervno je bila zahvalna. Nedavno mi je neko pozvao i rekao: očajnički tražim posao. Odgovorila sam mu: nemoj da ga tražiš očajnički, traži ga uz hvalu i zahvalnost, jer Isus Hrist, najveći od svih metafizičara, kaže da se molimo uz hvalu i zahvalnost. Hvala i zahvalnost otvaraju kapije, jer ono što očekujemo uvek pobeđuje. Naravno, zakon je nepristrasan, što znači da će i nepoštena osoba s mislim o bogatstvu privući bogatstvo, ali stvar pribavljanja na loš način zauvek ima loš ishod. Kako kaže Šekspir, to će biti kratkog daha i neće doneti sreću. Dovoljno da čitamo novine da bismo vidjeli da je težak put onoga ko krši zakon. To je razlog što je toliko nužno da svoje zahteve uputite neposredno univerzalnim zalihama i zatražite ono što je vaše prema božanskom pravu, vođeno milošću na savršen način. Neki ljudi privuku blagostanje, ali ne mogu da ga zadrže. Ponekad od njega okrenu glavu ili ga izgube zbog strahovanja i zabrinutosti. Tako i u priči o ljudima iz jednog gradića koji su od uvek bili siromašni, a onda su odjednom u svom dvorištu pronašli naftu. To im je donelo veliko bogatstvo. Otac porodice pristupio je lokalnom klubu i počeo da igra golf. Pošto nije više bio mlad, bavljenje sportom bilo je previše za njega, pa je umro na terenu. To je preplašilo celu porodicu. Svi su umislili da imaju problem sa srcom, pa su svi polegli u krevete uz brižljivi nadzor medicinskih sestara. Gonjeni mislima, ljudi moraju zbog nečega da brinu. Oni više nisu brinuli zbog novca, ali su brige prebacili na zdravlje. Staro predubeđenje bilo je: ne možete imati sve. Ako ste dobili jednu stvar, izgubit ćete drugu. Ljudi su od uvek govorili: tvoja sreća neće potrajati, to je previše dobro da bi bilo istinito. Isus Hrist je rekao: u svetu, svetu misli, postoje patnje, ali budi vedrog duha, ja sam prevazišao svet. U nadsvesnom se svakom zahtevu izdašno udovoljava, a vaše dobro je savršeno i trajno. Ako se vratiš svemogućem, izgradit ćeš se, udaljit ćeš nepravičnost od svoje kolibe. Tada ćeš skupljati zlato kao prašinu, zlato Ofira kao bulutke u potoku. Kakva slika obilja? Posljedica povratka svemogućem u svesti. Prosječnoj osobi
Vrlo je teško da izgradi bogatu svest. Imam učenicu koja je privukla veliki uspeh kada je sastavila izjavu. Ja sam kraljeva kći. Moj bogati otac sada na mene izliva svoje bogatstvo. Svuda mi otvara put. Mnogi ljudi zadovoljavaju se ograničenim uslovima, jer su suviše lenji mentalno, da sebe mislima izvedu iz njih. Morate da imate veliku želju za finansijskom slobodom, morate da se osjećate bogato, morate da vidite sebe kao bogate, morate stalno da se pripremate za bogatstvo. Postanite poput malog deteta i povjerujte da ste bogati. Takvim očekivanjem ostavljate utisak na podsvest. Imaginacija je radionica, makaz je uma, mesto gdje čovjek stalno kroji događaje u svom životu. Nadsvest je oblast nadahnuća, otkrovenje, prosvjetljenje i intuicije. Intuicija je uglavnom poznata kao slutnja. Nadsvest je oblast savršenih ideja. Veliki genije svoje misli uzima iz nadsvesti. Bez vizije, imaginacije, moj narod propada. Kada ljudi izgube moć da zamisle svoje dobro, oni propadnu ili potonu. Zanimljivo je uporediti prevode francuske i engleske Biblije. U 21. stihu 22. poglavlja knjige o Jovu čitamo: Upoznaj se sada sa njima i budi spokojen. Zato će ti doći dobro. U francuskoj Bibliji čitamo: Pridruži se Bogu i imat ćeš mir. Tako ćeš u sreći uživati. A 23. stih glasi: Ako se vratiš svemogućem, izgradit ćeš se u svijesti, udaljit ćeš nepravičnost od svoje kolibe. U francuskom prevodu čitamo: Ponovo ćeš se izgraditi ako se vratiš svemogućem, udaljujući nepravičnost daleko od svog boravišta. U 24. stihu čitamo novi zanimljiv prevod. U engleskoj Bibliji piše: Tada ćeš sakupljati zlato kao prašinu, zlato Ofira kao blutke u potoku. U francuskoj Bibliji se kaže: Baci zlato u prašinu, zlato Ofira među blutke u bujici i svemogući bit će tvoje zlato, tvoje srebro i sve bogatstvo tvoje. To znači da ako ljudi u potpunosti zavise od vidljivih zaliha, mnogo je bolje da to odbace i apsolutno se oslone na svemogućeg za zlato, srebro i sva blaga. Daću vam primjer pričom o svešteniku koji je otišao u Francusku da posjeti ženski manastir u kome su hranili brojnu decu. Jedna od časnih sestara je sva očajna rekla svešteniku da nemaju hranu i da deca moraju da gladuju. Kazale također da imaju samo jedan srebrenjak, a potrebno su im hrana i odeća. Sveštenik je odgovorio: Daj mi taj novčić. Dala mu ga je, a on ga je bacio kroz prozor. Sada se, rekao je, potpuno osloni na Boga. Za kratko vrijeme došli su prijatelji sa mnogo hrane i darova u novcu. Ovo ne znači da treba da bacite novac koji imate, ali nemojte da zavisite od njega. Zavisite od nevidljivih zaliha, od banke imaginacije. Pridružimo se sada Bogu i budimo u miru, jer On će biti naše zlato, naše srebro i naše blago. Nadahnuće svemogućeg bit će moja odbrana i imat ću obilje svega što mi je potrebno. Nikada neću oskudevati. Gospod je moj pastir, ni u čemu neću oskudevati. 23. psalm je najpoznatiji među psalmima. Možemo čak reći i da je to osnovni ton u Bibliji. On govori čovjeku da nikada neće oskudevati jer ima spoznaju da je Gospod njegov pastir, spoznaju da je beskonačna mudrost, zadovoljava svaku njegovu potrebu. Ako danas steknete ovo uverenje, svaka vaša potreba bit će zadovoljena sada i za navek. Odmah ćete iz sfere obilja privući ono što želite ili što vam je potrebno, jer ono što vam treba već vam je na putu. Jedna žena je iznenada spoznala: Gospod je moj pastir, ni u čemu neću skudevati. Izgledalo je kao da je dotakla svoje nevidljive zalihe, osjetila je da je izvan vremena i prostora
i više se nije oslanjala na spoljašnje stvari. Njeno prvo iskustvo bilo je nepoznato, ali neophodno. Odjednom su joj zatrebale velike spajalice, ali nije imala vremena da ode u knjižaru i kupi ih. Tražeći nešto drugo, otvorila je malo korišćenu kuticu i u njoj pronašla nekoliko velikih spajalica. Osjetila je da zakon deluje i zahvalila se. Potom je stigla izvesna suma potrebnog novca i počele su da se ostvaruju želje i velike i male. Od tada se oslanja na izjavu: Gospod je moj pastir, ni u čemu neću oskudevati. Često čujemo kako ljudi kažu: ne mislim da je ispravno tražiti od Boga novac ili stvari. Oni ne uviđaju da je ovaj kreativni princip u svakom čoveku. Prava duhovnost znači dokazati da je Bog vaš snabdevač svakog dana, a ne tek povremeno. Isus Hrist je znao ovaj zakon, jer sve što je poželeo ili mu je zatrebalo, odmah mu se pojavilo na putu. Hleb i ribe i novac iz ribljih usta. Sa ovom spoznajom nestaće gomilanje i štenja. To ne znači da ne treba da imate veliki račun u banci ili ulaganja, ali znači da ne treba da zavisite od njih, jer ako nešto izgubite na jednoj strani, steći ćete na drugoj. Uvek će vaši ambari biti puni, a vaša šolja će se prelivati. Kako da uspostavimo vezu sa nevidljivim zalihama? Tako što uzmemo izjavu istine koja nas pokreće i daje nam spoznaju. Ovo ne važi samo za nekolicinu odabranih, jer kogod pozove ime Gospodnje, bit će spašen. Gospod je vaš pastir i moj pastir i svačiji pastir. Bog je vrhunska inteligencija posvećena zadovoljavanju naših potreba. Objašnjenje je da je čovek Bog na delu. Isus Hrist je rekao: ja i Otac smo jedno. Možemo da parafraziramo ovu izjavu i kažemo: ja i veliki kreativni princip univerzuma smo jedno isto. Čoveku nešto nedostaje samo kada izgubi vezu sa kreativnim principom, kome mora potpuno da veruje, jer je to čista inteligencija koja zna put do ispunjenja. Razum i lična volja uzrok su kratkog spoja. Veruj u mene i ja ću to sprovesti u delo. Kada nemaju zašto da se uhvate u spoljašnjem svetu, ljudi su uglavnom ispunjeni strahovima i užasom. Jedna žena se obratila iskusnom terapeutu: ja sam samo sirotica koja iza sebe nema nikoga osim Boga. On je odgovorio: ne treba da brineš ako imaš Boga iza sebe, jer sve što carstvo ima, tebi pripada. Jedna žena na ivici suza rekla mi u telefonskom razgovoru: toliko me brine poslovna situacija. Odgovorila sam joj: situacija u odnosu na Boga ostaje ista. Bog je tvoj pastir, ni u čemu nećeš oskudevati. Ako se jedna vrata zatvore, druga se otvaraju. Jedan veoma uspješan poslovan čovjek, koji je sve poslove vodio prema postulatima istine, rekao je: problem sa većinom ljudi je u tome što su navikli da se oslanjaju samo na određene uslove. Nemaju dovoljno mašte da krenu dalje, da otvore nove puteve. Gotovo svaki veliki uspjeh zasnovan je na neuspjehu. Na jednom od svojih okupljenja ispričala sam priču o čovjeku koji je bio toliko siromašan i obeshrabren da je sebi oduzeo život. Posle nekoliko dana stiglo mu je pismo u kojem se obaveštava da je nasledio veliko bogatstvo. Neko od prisutnih je rekao: to znači da kada želite da umrete, vaše ostvarenje će kasniti 3 dana. Pa nemojte da vas prevari tama pre svitanja. Korisno je povremeno posmatrati svitanje da biste se uverili da je ono neminovno. To me podsjeća na iskustvo od pre nekoliko godina. Imala sam prijateljicu koja je živjela u Brooklynu u blizini Prospect Parka. Volela je da radi neobičnu stvar i jednom prilikom je rekao: dođi da me posjetiš, pa ćemo rano izjutra u parku posmatrati izlazak sunca. U prvi mah sam odbila, a onda mi se javio predosjećaj da bi to moglo da bude zanimljivo iskustvo. Bilo je leto. Ustale smo oko 4 ujutru. Moja prijateljica, njena kćerkica i ja. Bio je mrkli mrak kada smo se uputile ka ulazu u park. Neki policajac nas je znatiželjno odmerio, ali mu je moja prijateljica dostojanstveno rekla:
i idemo da gledamo izlazak sunca. I to ga izgleda zadovoljilo. Prošetali smo parkom do predivne aleje ruža. Na istoku se pojavio bled i rumeni pramen, a potom smo odjednom začule strahovitu galamu. Bile smo blizu zoološkog vrta i sve životinje pozdravile su svitanje. Lavovi i tigrovi su rikali, hijene se smejale, bilo je tu i zavijanje i kreštanje, svaka životinja imala je nešto da kaže, jer se rađao novi dan. Bilo je to u istinu krajnje podsticajno iskustvo. Svetlost je ukus opadala kroz krošnje drveća i sve izgledalo nadprirodno. Kako je bivalo sve svetlije, naše senke bile su ispred nas umjesto iza nas. Rađanje novog dana. To je prekrasna zora koja sviće svakome od nas posle izvesnog perioda tame. Vaša zora uspeha, sreće i obilja dolazi sasvim sigurno. Svaki dan je važan jer divna sanskritska pesma kaže: dobro pogledaj, zato ovaj dan, to je pozdrav zore. Ovog dana Gospod je vaš pastir. Ovog dana nećete oskudevati, jer ste vi veliki kreativni princip jedno te isto. 34. psalm je i psalm sigurnosti. On počinje blagosiljenjem Gospoda. Blagoslovit ću Gospoda u svim prilikama, njegova hvala bit će stalno na mojim usnama. Oni koji tragaju za Gospodom neće uskudevati ni u jednoj dobroj stvari. Traganje za Gospodom znači da čovjek mora da učini prvi korak. Približi mi se i ja ću se približiti tebi, reče Gospod. Vi tragate za Gospodom, sastavljajući afirmacije, očekujući i pripremajući se za dobro. Ako tražite uspjeh, a spremate se za neuspjeh, dobit ćete ono za što ste se i pripremali. U knjizi Igra života i kako igrati, pominjem čovjeka koji je došao da izgovorim reč da njegovi dugovi budu poništeni. Posle tretmana rekao: sada razmišljam što da kažem ljudima kad ne budem imao novca da im platim dug. Tretman vam neće pomoći ako u njega ne verujete, jer vera i očekivanje urezuju sliku ispunjenja u podsvesni um. U 23. psalmu čitamo: on je obnovio moju dušu. Vaša duša je vaš podsvesni um i morate da je obnavljate novim idejama. Sve što osjećate duboko u sebi, urezano vam je u podsvest i ispoljava se u vašim poslovima. Ako ste uvereni da ste neuspješni, takvi ćete i biti, sve dok u podsvest ne budete utisnuli ubeđenje da ste uspješni. To se radi korišćenjem izjave koje ima odjeka u vama. Jedna prijateljica na okupljanju rekla je da sam joj na odlasku dala izjavu: tlo na kome se nalaziš je plodno tlo. Njena situacija je bila prilično sumorna, ali ova izjava je našla odjek u njoj. Plodno tlo, ozvanjalo je ušima. Dobre stvari su odmah počele da ju pristižu, kao i srećna iznenađenja. Neophodno je da sačinite izjavu, zato što ponavljanje ostavlja utisak na podsvest. U početku ne možete da kontrolišete svoje misli, ali možete da kontrolišete svoje reči. Isus Hrist je rekao: rečima svojim opravdan si i rečima svojim osuđen si. Svakog dana izaberite ispravne reči, ispravne misli. Sposobnost za mišljenje je kreativna sposobnost. Iz zamisli srca potiče sve u životu. Svi mi imamo banku iz koje možemo da uzimamo, banku imaginacije. Zamislimo da smo bogati, zdravi i srećni. Zamislimo da su svi naši poslovi u božanskom redu, ali način ispunjenja prepustimo beskonačnoj mudrosti. On posjeduje oružje za koje mi i ne znamo. On ima puteve koji će vas iznenaditi. Jedno od najvažnijih poglavlja u 23. psalmu je: postavljaš trpezu predamnom u prisustvu neprijatelja mojih. To znači da čak i u neprijateljskoj situaciji, stvorenoj vašim sumnjama, strahovima ili ograničenjem, za vas postoji izlaz. Gospod je moj pastir, nikada neću oskudevati. Gledajte
u čudu. U Bibliji su mnogo puta upotrebljene reči čudo i čudesno. U rečniku se reč čudo definiše kao uzrok iznenađenju, zaprepašćenju, čudo, čudesno delo. Uspenski u svojoj knjizi Tertium Organum svet četvrte dimenzije naziva svet čudesnog. On je matematički izračunao da postoji oblast u kojoj su svi uslovi savršeni. Isus Hrist tu oblast naziva carstvo. Možemo reći, traži prvo svet čudesnog i sve stvari će ti se pridodati. Do njega jedino možemo dopreti stanjem svesti. Isus Hrist je rekao da moramo da postanemo kao malo dete da bismo ušli u carstvo. Deca su neprestano u stanju radosti i čuđenja. Budućnost u sebi nosi obećanje tajanstvenog dobra. Sve je moguće preko noći. Robert Louis Stevenson je u knjizi Dečiji vrt stihova rekao: svet je u tolikoj meri pun svega i svačega da sam siguran kako svi treba da smo srećni kao kraljevi. Zato gledajmo u čudu ono što je pred nama. Ovu izjavu, koja mi je data pre nekoliko godina, pominjemo i u knjizi Igra života i kako igrati. Svojevremeno sam propustila jednu priliku i osjetila je da je trebalo budnije da očekujem svoje dobro. Narednog jutra sam izjavila: gledam u čudu ono što je preda mnom. Oko popodneva je zazvonio telefon i ponovo sam dobila propuštenu ponudu. Ovog puta sam je prihvatila i zaista sam gledala u čudu, jer uopšte nisam očekivala da ponovo dobijem istu priliku. Prijateljica mi je rekla da je ova izjava donela čudesne rezultate i da je njenu svest ispunjavala srećnim iščekivanjem. Deca su ispunjena srećnim iščekivanjem sve dok ne odrastu i dok ih nesrećne iskustva ne izbaci iz sveta čudesnog. Osvrnimo se i prisetimo se nekih sumornih predubeđenja koje su nam davali. Prvo, jedi jabuke s mrljama. Ne očekuj previše, pa nećeš biti razočaran. Ne možeš imati sve u životu. Detinjstvo je najsrećnije doba. Niko ne zna šta nosi budućnost. Kakav početak života. Ovo su samo i neki od utisaka koje sam pokupila u ranom detinjstvu. Sa 6 godina sam imala veliki osjećaj odgovornosti. Umjesto da začuđeno gledam na ono što je preda mnom, gledala sam sa strahom i sumnjom. Sada se osjećam mnogo mlađe nego kad mi je bilo 6 godina. Svet čudesnog ostavila sam, bila za sobom i živela u svetu realnosti onako kako su me stariji učili, a on je bio daleko od čudesnog. Današnja deca su vrlo povlašćena jer žive u vremenu u kome su ih od rođenja učili istini. Čak i ako ne uče stvarnu metafiziku, etar je ispunjen radosnim iščekivanjem. Svi smo se sada vratili u svet čudesnog gde sve može da se dogodi preko noći, jer kada čuda dolaze, ona dolaze brzo. Zato postanimo svesni čuda i pripremimo se za čuda, očekujemo čuda i tako ćemo ih prizvati u svoj život. Možda vam je potrebno finansijsko čudo. Svaki zahtev ima svoje ispunjenje. Pomoću aktivne vere, reči i intuicije oslobađamo nevidljivo ispunjenje. Daću vam jedan primjer. Jedna moja učenica ostala je gotovo bez ikakvih finansijskih sredstava, a trebalo je 1000 dolara. Nekada je imala mnogo novca i predivne stvari, a sada je ostao samo hermelinski ogrtač. Nijedan krznar ju ne bi dao mnogo za njega. Izgovorila sam reč da bude prodat pravoj osobi po odgovarajućoj ceni ili da joj sredstva dođu na neki drugi način. Bilo je neophodno da se novac manifestuje odmah, nije bilo vremena za brigu ili razmišljanje. Hodala je ulicom i izgovarala svoje afirmacije. Duvao je jak vetar i spremala se oluja, rekla sebi: pokazat ću aktivnu veru u svoje nevidljive zalihe time što ću pozvati taksi. To je bio vrlo jak nagoveštaj. Kada je stigla do svoje odredišta i izašla iz taksija, jedna žena je čekala da u njega uđe. Bilo je to njena stara, veoma draga prijateljica. To je bilo prvi put u životu da uzima taksi, pošto tog popodneva nije imala svoju limuzinu.
Popričale su i moja prijateljica je spomenula hermelinski ogrtač. Daću ti 1000 dolara za njega, rekla joj prijateljica. I tog popodneva dobila je ček. Božji putevi su dovitljivi, njegovi metodi izvesni. Jedna učenica pisala mi je da koristi sljedeću izjavu. Božji putevi su dovitljivi, njegovi metodi izvesni. Niz neočekivanih kontakta doveo je do situacije koju je priželjkivala. U čudu je posmatrala delovanje zakona. Ono što želimo, obično nam se ostvaruje za tren oka. U božanskom umu sve je vremenski isplanirano sa začuđujućom preciznošću. Moja učenica je izašla iz taksija baš u trenutku kad ga je njena prijateljica zaustavila da uđe u njega. Sekund kasnije i ona bi zaustavila drugi taksi. Na čoveku je da bude sasvim budan za vodstvo i nagoveštaje, jer sve što želi ili što mu treba nalazi se na čudesnom putu intuicije. U Bibliji za savremenog čitaoca knjiga psalma smatra se savršenom lirskom poezijom. Muzička meditacija, koja je suština lirike, ne može naći uzvišenije polje od posvećenog duha, koji istovremeno se uzdiže do služenja Bogu i preplavljuje razne strane aktivnog i kompletivnog života. Psalmi su također i ljudski dokumenti, a ja sam izabrala 77. psalm zato što daje sliku čoveka u očajanju koji dok kontemplira Božje čuda, ponovo u sebi uspostavlja veru i sigurnost. Glas moj ide Bogu i ja prizivam njega. Glas moj ide Bogu i on će me uslišiti. U dan nevolje svoje gospoda potražih. Duša moja odbija da se uteši. Hoće li me gospod dovek odbacivati? Zar mi više neće biti naklonjen? Zar je gospod zaboravio da bude milostan? Zar je u gnevu zatvorio nežno milosrđe svoje? I rekoh, ovo je moja slabost, ali pamtiću godine ispružene desnice Svevišnjega. Pamtiću dela gospodnja, zasigurno ću pamtiti tvoja pređašna čuda. Meditiraću i o svim delima tvojim i govoriti o onome što činiš. Tvoj put, o gospode, je svetilište. Ko je toliki Bog kao naš Bog? Ti si Bog što čuda čini. Ti si svojom moćnom rukom iscelio tvoj narod. To je slika situacije kroz koju prolazi prosječan učenik istine, kada se suoči sa izvesnim problemima. Napadaju ga misli sumnje, straha i odčajanja. A onda u njegovoj svijesti blesne neka izjava istine. Božji putevi su dovitljivi, njegovi metodi izvesni. Tada se prisjeća drugih teškoća koje je prevladao i poverenju Boga se vraća. On misli, ono što je Bog učinio pre, uradit će za mene i više od toga. Nedavno sam razgovarala sa prijateljem koji mi je rekao, bio bih prilično glup kada ne bih verovao da Bog može da reši moj problem. Ranije su mi se toliko puta dešavale predivne stvari i znam da će se desiti opet. Prema tome, zaključak 77. psalma je ono što je Bog učinio pre, čini i sada, i više od toga. To je dobro reći kada razmišljate o svojim prošlim uspjesima, sreći ili bogatstvu. Svaki gubitak potiče od uzaludnih maštanja. Strah od gubitka vam se uvukao u svijest, nosili ste teško breme i vodili bitke, promišljali umjesto da se držite čudesnog puta intuicije. Ipak, za tren oka sve vam se opet vraća, jer, kako kažu na istoku, ono što gospod daje, ne može nestati. Da se vratimo sada detinjem stanju svesti. Trebalo bi da budete ispunjeni čuđenjem, ali pripazite da ne živite u svom prohujelom detinjstvu. Poznajem ljude koji stalno misle na svoje srećno detinjstvo, sećaju se čak i šta su oblačili. Nebo tada nije više tako plavo, niti je trava tako zelena. Zato propuštaju prilike čudesne sadašnjosti. Ispričat ću vam zanimljivu priču o prijateljici koja je u detinjstvu živjela u jednom gradu, a kasnije se preselila u drugi. Uvek se sećala prve kuće u kojoj je živjela.
Za nju je to bila očaravajuća palata, velika, prostrana i veličanstvena. Posle mnogo godina ukazala se prilika da poseti tu kuću. Doživela je razočarenje. Kuća je bila mala, pretrpana i ružna. Njena predstava o lepoti potpuno se promenila, jer u dvorištu spre kuće bio limeni pas. Kada biste se vratili u prošlost, ona više nikada ne bi bila ista. Zato su u porodici ove prijateljice život u prošlosti nazvali šetnja limenog psa. Njena sestra ispričala mi je priču o svojoj šetnji limenog psa. Kad joj je bilo 16 godina, u inostranstvu je upoznala zanosnog i romantičnog mladića slikara. Ta romansa nije dugo trajala, ali je o tome mnogo pričala čoveku za kog se kasnije udala. Prošle su godine, zanosni i romantični slikar postoje čuveni umetnik i došli u tu zemlju na otvaranje izložbe svojih slika. Moja prijateljica, sva uzbuđena, potražila ga je, ne bi li obnovila staro prijateljstvo. Otišla je na njegovu izložbu, a tu se pojavio jedan krupan poslovni čovjek. Nije bilo ni traga, ono zanosnom i romantičnom mladiću. Kad je to ispričala svom mužu, sve što je rekao bila je šetnja limenog psa. Upamtite, sada je sudbinski trenutak. Danas je pravi dan, a vaše dobro može da se dogodi preko noći. Gledajte u čudu ono što je pred vama. Svi smo mi ispunjeni božanskim iščekivanjem. Vratit ću vam godine koje su skakavci pojeli. Neka sada svako od vas pomisli na dobro koje mu izgleda teško ostvarivo. To može da bude zdravlje, bogatstvo, sreća ili savršeno samoostvarenje. Ne razmišljajte na koji način možete postići to dobro, samo se zahvalite za sve što ste na nevidljivom nivou već dobili. Zato su koraci koji tome vode također obezbeđeni. Budite sasvim svesni vođstva intuicije i iznenada ćete se naći u običajnoj zemlji. Gledam u čudu ono što je predamnom. Dosegnite svoje dobro. I desit će se da pre nego pozovu, ja ću im se odazvati. I dok još govore, ja ću uslišiti. Dosegnite svoje dobro. To je novi način da kažemo. Pre nego što pozovu, odazvaću se. Vaše dobro vam prethodi, dolazi pre vas, ali kako da dosegnete svoje dobro? Morate imati oči da vidite i uši da čujete, inače će vam umaći. Neki ljudi nikada ne dosegnu svoje dobro u životu. Oni kažu, moj život je uvijek bio težak, sreća mi se nikada nije osmehnula. To su ljudi koji su uspavani za svoje prilike ili zbog lenjosti nisu dosegli svoje dobro. Čula sam za ženu koja je grupi prijatelja ispričala da 3 dana ništa nije okusila. Oni su se razletili da ju nađu posao, a ona ga je odbila. Objasnila je da nikada ne ustaje pre 12 sati jer voli da se izležava i čita razne časopise. Njena jedina želja bila je da je ljudi izdržavaju dok ona čita Vogue ili Harper's Bazaar. Moramo se čuvati da ne skliznemo u utupelo stanje uma. Uzmite izjavu. Potpuno sam budan za dobro koje mi pripada. Nikada ništa ne propuštam. Većina ljudi samo je delimično budna za dobro koje im pripada. Jedan učenik mi je rekao, kada ne slijedim svoje predosećanje, uvijek se nađem u nevolji. Ispričat ću vam priču o ženi koja je slijedila vođstvo svoje intuicije, što je dovelo do zadivljujućeg ishoda. Prijatelji iz obližnjeg grada pozvali su im da dođu u posetu. Imala je vrlo malo novca. Kada je stigla do cilja svog puta, kuća je bila zaključena. Prijatelji su nekuda otputovali. Bila je očajna i počela je da se moli. Rekla je, beskonačna mudrosti, daj mi neki siguran znak, pokaži mi šta da radim. Usvestio je sinu o naziv nekog hotela koji se uporno ponavljao i kao da je bio ispisan velikim slovima. Imala je taman toliko novca da se vrati u Njujork i ode do tog hotela. Na samom ulazu u hotel srela se sa starom prijateljicom koju nije videla godinama, a
koje je tom prilikom srdačno pozdravila. Prijateljica joj je ispričala da živi u tom hotelu, ali da odlazi na nekoliko mjeseci, pa joj je predložila. Zašto ne bi živjela u mom apartmanu dok sam na putu? Ništa te neće koštati. Žena je zahvalno prihvatila ponudu i začuđeno je posmatrala delovanje duhovnog zakona. Sljedeći intuiciju, dosegla je svoje dobro. Svako kretanje napred postiče želja. Nauka se danas vraća Lamarku i njegovoj teoriji o snazi želje. On tvrdi da ptice ne lete zato što imaju krila, već imaju krila zato što su željele da polete. To je posljedica podsticaja emocionalne želje. Dobro razmislite o neodoljivoj moći misli. Mnogi su većinom u magli, donose pogrešne odluke i idu pogrešnim putem. Moja služavka je u vrijeme božićne gužve upitala jednu prodavačicu da li dan pred Božić imaju najveću gužvu. Međutim, prodavačica je odgovorila da je to dan posle Božića, kada ljudi mahom žele da zamene stvari koje su dobile na poklon. Na stotine ljudi bira pogrešne poklone zato što ne slušaju glas svoje intuicije. Bez obzira na to šta radite, zatražite da budete vođeni. To štedi vrijeme i energiju, a vrlo često i ceo život jadikovanja. Sva patnja potiče od oglušavanja u intuiciju. Ako intuicija ne izgradi kuću, oni koji je grade, to čine uzalud. Steknite naviku predosećanja i uvek ćete biti na čudesnom putu. I desit će se da pre nego pozovu, ja ću im se odazvati. I dok još uvek govore, ja ću uslišiti. Kada se rukovodimo duhovnim zakonom, pomažemo da se desi ono što već jeste. U univerzalnom umu to je u vidu ideje, ali se iskrenom željom jasno ispoljava u stvarnosti. Ideja ptice je bila savršena slika u božanskom umu. Ribe su uzele tu ideju i željom se pretvorile u ptice. Da li vam vaše želje donose krila? Svi bi trebalo da pomognemo da se dogodi neka na izgled nemoguća stvar. Jedna od mojih izjava je, neočekivano se događa, moje na izgled nemoguće dobro dešava se sada. Ne preuveličavajte prepreke, veličajte Gospoda. To znači, veličajte Božju moć. Prosječan čovjek premišlja o svim preprekama i smetnjama koje su tu da onemoguće ostvarenje njegovog dobra. Spajate se sa onim što primećujete, pa ako preprekama i smetnjama poklanjate nepodeljenu pažnju, one postaju sve gore. Poklonite Bogu svoju nepodeljenu pažnju, ponavljajte u sebi, Božji putevi su dovitljivi, a njegovi metodi izvesni. Božja moć je nepobediva, iako nevidljiva. Pozovi me i odazvaću ti se. I pokazati velike i moćne stvari za koje i ne znaš. Pri ostvarivanju svog dobra moramo da obratimo pogled, da odvratimo pogled od nepovoljnih pojava. Ne sudi prema izgledu. Uzmite neku izjavu koja će vam pružiti osjećaj sigurnosti. Duga ruka Božja nadvija se nad ljude i okolnosti kontrolišući situaciju i štiteći moje interese. Zamolili su me da izgovorim reč za čovjeka koji je trebalo da ode na poslovan sastanak sa na izgled beskrupuloznim čovjekom. Sastavila sam afirmaciju i ta situacija se završila pravedno i na ispravan način, u isto vrijeme dok sam je izgovarala. Svi smo čuli citat iz priča Solomonovih. Dugotrajno nadanje mori srce, ali želja je ispunjena, drvo je životno. Kada iskreno želimo, bez strepnje, dosežemo ono što želimo i želja se jasno ispoljava u spoljašnjosti. Ispunit ću vam pravične želje vašeg srca. Sebične želje, želje koje štete drugima, uvijek se vraćaju da naude svom pošiljocu. Ispravnu želju možemo da nazovemo odjek beskonačnog jer predstavlja već savršenu zamisao u božanskom umu. Svi pronalazači dopiru do zamisli o stvarima koje pronalaze. U knjizi Igra života i kako igrati kažem da je telefon
tragao za Belom. Često dva čoveka dolaze do istog otkrića u isto vreme jer su usaglašeni sa istom zamisli. Najvažnija stvar u životu je da omogućimo da se dogodi božanski plan. Baš kao što je slika hrasta već u žiru, božanski plan vašeg života je u vašem nadsvesnom umu i na vama je da u svojim poslovima stvorite savršeni model. Tada ćete voditi čudestan život jer su u božanskom planu svi uslovi trajno savršeni. Ljudi prkose božanskom planu kada su uspavani za dobro koje im pripada. Možda bi žena koja voli da se izležava i čita časopise trebalo da piše za njih, ali njena lenjost oslabila je svu želju za napredovanjem. Ribe koje su poželele krila bile su budne i žive. Nisu provodile život na dnu okeana čitajući i Vog. Probudite se, vi koji spavate, i dosegnite svoje dobro. Pozovi me i odazvaću ti se i pokazati velike i moćne stvari za koje i ne znaš. Sada dosežem svoje dobro, jer i pre nego što pozvah, odgovoreno mi je. Reke u pustinji. Gledajte, učinit ću nešto novo. Odmah će nastati, zar ga nećete poznati? Čak ću načiniti u divljini put i reke u pustinji. U 43. poglavlju knjige proroka Isaije mnogo je čudesnih izjava. One pokazuju neodoljivu moć beskonačne mudrosti, koje u trenucima nevolje dolazi da izbavi čoveka. Bez obzira na to koliko neka situacija izgleda bezizlazna, beskonačna mudrost zna izlaz. Kada radi uz moć Boga, čovjek postaje bezuslovan i apsolutan. Hajde da spoznamo ovu skrivenu moć koju možemo da prizovemo u svako doba. Stupite u vezu sa beskonačnom mudrošću, s Bogom iznutra, i sve pojave zla će ispariti, jer potiču od čovjekovih uzaludnih maštarija. Sada možete da zapitate, a kako da uspostavimo svesni savez sa nepobedivom moći? Odgovaram, pomoću svoje reči. Prema reči vašoj bit ćete opravdani. Centurion je rekao Isusu Hristu, izgovori reč gospodaru i moj sluga bit će izlečen. Kogod pozove ime gospodnje, bit će spasen. Obratite pažnju na reč pozove. Kada sastavljate izjavu istine, pozivate gospoda ili zakon. Kao što uvek kažem, koristite izjavu koja ima odjeka, tačnije onu koja vam daje osjećaj sigurnosti. Ljudi su zarobljeni predstavama o nemaštini, o nedostatku ljubavi, nedostatku novca, nedostatku prijatelja, nedostatku zdravlja itd. Zarobljeni su predstavama o smetnjama i nedovoljnosti. Uspavani su Adamovim snom. Adam, ljudski rod, okusuje plod Maje, drveta iluzije i ugleda od dve moći, dobro i zlo. Hristova misija bila je da probudi ljude za istinu jedne moći, Boga. Probudite se vi što spavate. Ako vam nedostaje bilo šta dobro, još uvek ste uspavani za svoju dobrobit. Kako da se probudite iz Adamovog sna suprotnosti kada ste vekovima tako čvrsto spavali, progonjeni mislima? Isus Hrist je rekao, kada se dvojica među vama slože, to će se desiti. To je zakon sporazumevanja. Gotovo je nemoguće da sami vidite šta je za vas dobro. Tu je potrebno prisustvo iscelitelja ili prijatelja. Mnogi uspješni muškarci kažu da su uspeli zato što su njihove žene verovale u njih. Citirat ću Waltera Chryslera koji odaje počast svojoj ženi. Ništa mi u životu nije pružilo više zadovoljstva od načina na koji je moja žena verovala u mene od samog početka pa svih ovih godina. Izgleda da nikoga nisam mogao da uverim da sam ambiciozan osim nje. Nešto bih joj rekao i ona bi potvrdno klimnula glavom.
Čak sam se osmelio i da joj kažem da ću jednog dana postati vrhunski mehaničar. Uvek je podržavala njegovu ambiciju. Što je moguće manje, pominjite svoje poslove. I to jedino onima koji će vas ohrabriti i nadahnuti. Svet je pun mokrih čarapa, ljudi koji će vam reći da to nije moguće, kao i da ciljate suviše visoko. Kada ljudi prisustvuju skupovima istine i službama, često neka reč ili zamisao otvara put u bespuću. Biblija naravno govori o stanjima svesti. Nalazite se u bespuću ili pustinji kada niste u skladu, kada ste ljuti, ozlojeđeni, uplašeni ili neodlučni. Neodlučnost je uzrok mnogih bolesti, ta nesposobnost da se odlučite. Dok sam jednom prilikom bila u autobusu, neka žena ga je zaustavila i upitala konduktera u kom pravcu ide. On joj je odgovorio, ali ona nije mogla da se odluči. Umalo se nije popela u autobus, da bi ponovo sišla, pa se opet popela. Kondukter se je tada obratio rečima: "Gospođo, odlučite se." Tako i sa mnogim ljudima. Gospodo, odlučite se. Intuitivna osoba nikad nije neodlučna. Ona ima svoje vođstvo i predosećanja i smelo ide dalje, znajući da je na čudesnom putu. U istini, uvijek tražimo da dobijemo sigurno vođstvo za ono što treba da uradimo. Ukoliko ga zatražimo, uvijek ćemo ga i dobiti. On nam ponekad dolazi kao intuicija, a ponekad dolazi s polja. Jedna od mojih učenica po imenu Ada hodala je ulicom neodlučna da li da pođe na izvesno mesto ili ne. Zamolila je za nedvosmislen nagoveštaj. Ispred nje su išle dve žene. Jedna od njih obratila se drugoj: "Zašto ne odeš tamo, Ado?" Desilo se da je ime te žene bila Ada. Moja prijateljica je to shvatila kao siguran nagoveštaj i otišla je na svoje odredište, što se pokazala kao veoma uspešno. Zaista vodimo čudesne živote, vođeni i obezbeđeni na svakom koraku ukoliko imamo uši da čujemo i oči da vidimo. Naravno, napustili smo intelektualni nivo i uzimamo iz nadsvesnog, od Boga iznutra, koji kaže: "Ovo je put, njime kreni." Sve što treba da znate, otkriće vam se. Sve što vam nedostaje, dobit ćete. Tako reče Gospod koji načini put u moru i stazu u moćnim vodama. Ne pamti prošle stvari, niti se bavi starim stvarima. Ljudi koji žive u prošlosti ugrožavaju svoju vezu sa čudesnim sadašnjim trenutkom. Bog zna samo za sadašnjost. Sada je predodređeno vreme. Danas je taj dan. Mnogi ljudi vode život ograničenja, gomilanja i štednje, uplašeni da koriste ono što imaju, a to im donosi samo još veću nemaštinu i veća ograničenja. Ispričat ću vam priču o ženi koja je živela u jednom zabačenom gradiću. Bila je slabog vida i teško se kretala, a imala je vrlo malo novca. Jedna dobronamerna prijateljica ju je odvela kod očnog lekara i poklonila joj naočare, koje su joj omogućile da savršeno vidi. Posle nekog vremena prijateljica ju srela na ulici, ali bez naočara. Kada je uzviknula: "Gde su ti naočare?" žena odgovorila: "Ne očekuješ valjda da ću da ih kvarim noseći ih svaki dan. Nosim ih samo nedeljom." Morate da živite u sadašnjosti i budete sasvim budni za prilike koje vam se ukazuju. Gledajte, učinit ću nešto novo. To će odmah nastati, zar ga nećete poznati? Čak ću načiniti u bespuću put i reke u pustinji. Ova poruka je namenjena pojedincu. Razmislite o svom problemu i znajte da beskonačna mudrost zna način ispunjenja. Kažem način, jer pre nego i pozovete, bit će vam odgovoreno. Ispunjenje uvek prethodi traženju. Bog je darovalac i dar i sada stvara svoje čudesne puteve. Kada zamolite da se ispolji božanski plan vašeg života, zaštićeni ste od onoga što nije u tom planu. Možda mislite da sva vaša sreća zavisi od sticanja jedne određene stvari, a kasnije hvalite Gospoda što to niste dobili. Ponekad ste na iskušenju da sledite razum i u sukobu ste sa svojim intuitivnim vođstvom. Iznenada
vas ruka sudbine postavi na pravo mesto i pod otkrilje milosti ponovo se nalazite na čudesnom putu. Sada ste sasvim probuđeni za svoje dobro, imate uši da čuju i oči koje vide otvoren put ispunjenja. Genije u meni je oslobođen. Sada ispunjavam svoju sudbinu. Unutrašnji smisao bajke Snežana i sedam patuljaka. Zamoljena sam da metafizičko istumačim bajku Snežana i sedam patuljaka braće Grim. Ova bajka bila je namenjena deci, ali su odrasli hrlili u bioskope da pogledaju crtani film Volta Disneya. To je zbog toga što su bajke nastale na osnovu drevnih legendi Persije, Indije i Egipta, zasnovanih na istini. Mala princeza Snežana ima okrutnu maćehu koja je na nju ljubomorna. Ovaj pojam okrutne maćehe pojavljuje se u Pepeljugi. Skoro svako ima neku okrutnu maćehu. Okrutna maćeha je negativna mislona forma koju ste izgradili u posvesti. Okrutna Snežanina maćeha je ljubomorna na nju pa je stalno oblači u prnje i sklanja u zapećak. Sve okrutne mislovne forme to čine. Okrutna maćeha svakog dana ispituje svoje čarobno ogledalo rečima. Ogledalce, ogledalce, koja od svih najlepša je? Jednog dana joj ogledalo odgovori. Ti si kraljice, možda lepe i krasno, ali je Snežana daleko lepša od tebe. To je toliko razljutilo kraljicu da odlučuje da Snežanu pošalju u šumu gde će je ubiti jedan od njenih sluga. Ali slugino srce popušta pred Snežaninom molbom da je poštedi, pa je ostavlja u šumi. Šuma je prepuna strašnih životinja i mnogobrojnih opasnosti. Ona u strahu pada na zemlju i dok leži događa se nešto krajnje neobično. Mnoštvo najumiljatijih životinjica i ptičica joj se prikrada i okružuje. Zečevi, veverice, jeleni, rakuni, dabrovi, tako dalje. Ona otvara oči i sve ih srdačno pozdravlja. Svi su vrlo druželjubivi i umiljati. Ispriča im svoju priču, a oni je odvedu do jedne kućice koja joj postaje dom. Ove druželjubive ptičice i životinje simbolizuju naše intuitivno vođstvo i nagoveštaje, koje su uvek spremne da nas izvedu iz šume. Ispostavilo se da je ta kućica dom sedam patuljaka. U njoj vlada potpuno nered, pa Snežana i njeni prijatelji životinje počinju da sređuju kuću. Kada patuljci dođu kući sa posla kopanja zlata, otkrivaju promene i pronalaze usnulu Snežanu u jednom od kreveta. Ujutru im ona priča svoju priču, ostaje kod njih da im spreme i kuva i veoma je srećna. Sedam patuljaka simbolišu zaštitničke sile svuda oko nas. U međuvremenu, okrutna maćeha ispituje svoje ogledalo i ona joj kaže, preko brda u senci zelene šume gde sedam patuljaka svoj dom načiniše, tu se Snežana krije i ona je daleko lepša od tebe, kraljice. To potpuno razbesni kraljicu i ona se prerušena u staricu sa otrovnom jabukom upućuje ka Snežani. Pronalazi u kući sedam patuljaka i mami je da proba veliku i sočnu crvenu jabuku. Ptičice i životinjice nastoje da upozore Snežanu da ne dodiraju jabuku. Pokušavaju da je nagoveste da ne treba da je pojede. Preplašeno se razleću naokolo, ali Snežana nije mogla da odoli jabuci. Zagrizla ju je i pala na izgled mrtva. Svi njeni prijatelji iz sveta životinja požurili su da dovedu sedam patuljaka, ne bili je spasili, ali i prekasno. Snežana je beživotno ležala. Svi su pognute glave tugovali za njom, ali odjednom se pojavio princ, koji je poljubio Snežanu i vratio u život. Oni su se venčali i zauvek živeli u sreći i blagostanju. Kraljicu u okrutnu maćehu oduvala je strašna oluja. Stare misalne forme su uništene i uklonjene zauvek. Princ simbolizuje božanski plan vašeg života. Kada vas on probudi, doveka živite srećni. Otkrite kakvu vrstu tiranije sprovodi vaša maćeha u podsvesti. To je neko negativno predubeđenje koje se upliće u sve vaše poslove. Čujemo kako ljudi govore. Moje dobro mi uvek dolazi prekasno. Izgubila sam tolike prilike. Moramo da obrnemo ovu misao i ponavljamo. Potpuno sam budan i svestan svog dobra. Uvek koristim svaku priliku.
Moramo da ukušimo turobne sugestije maćehe u sebi. Večita budnost je cena za oslobođenost od negativnih mislenih formi. Ništa ne može da spreči, ništa ne može da odloži ispoljavanje božanskog plana mog života. Svetlo nad svetlima obasjava mi put, otkrivajući otvoreni put ispunjenja.